Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje hronika Pirotskog okruga na Dlanu. 22. je maj, polako se približava kraj školske godine. Tome se verovatno raduju svi školarci, a ovi poslednji školski dani nekako su posebni za maturante koji, kako je pokazao vanvremenski šot, ralaju i na zvezde. Da ne bi bilo problema na proslavi maturske večeri, pripadnici policije organizuju predavanja o bezbednosti u srednjim školama. Takva predavanja danas su održana u Srednjoj stručnoj školi i gimnaziji Pirot, a čućete šta je za našu televiziju izjavio inspektor policijske uprave Pirot Marijan Savić. A mališani su učili o bezbednom ponašanju u saobraćaju. Vidjet ćete šta smo zabeležili. Govorit ćemo i o uspehu naših učenika na republičkim takmičenjima. Nisu bili uspešni samo učenici i studenti Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača osvojili su prvo mesto na Višijadi. Saznaćete više i o tome. Govorit ćemo i o zanatstvu. Gotovo da na prste jedne ruke možemo da nabrojimo sve zanatske radnje u Pirotu. Naša ekipa posetila je majstora Baneta u njegovoj obućarskoj radionici. To su samo neke od tema koje izdvajamo. Ostanite sa nama do 19 sati. Počinjemo pregledom vesti dana. Tri medalje za proizvođače peglane kobasice na sajmu u Novom Sadu. Policijska uprava Pirot organizuje predavanja za maturante o bezbednom ponašanju. Nove lopte za fudbalske klubove okružne i gradske lige. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg bežernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Na Međunarodnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu preduzetnici iz Pirota osvojili su tri medalje. Dalibor Tošić dobio je zlatnu medalju za peglanu kobasicu od mesa poludivljih konja. Zlatna medalja za peglanu kobasicu pripala je i Dragiši Jovanoviću. Srebrnu medalju, također za peglanu kobasicu, osvojio je Toni Krstić. Opštem udruženju preduzetnika Pirot dodeljena je plaketa za izuzetnu organizaciju i nastup pirotskih preduzetnika. Kako Srbija napreduje na putu ka Evropskoj uniji? U izveštaju Evropske komisije kaže se da je Srbija generalno ostvarila napredak u ispunjavanju svojih obaveza. Sa druge strane, borba protiv korupcije, efikasnost i nezavisnost pravosuđa, sloboda medija, učešće organizacije civilnog društva su oblasti u kojima je Srbija najmanje napredovala, ocenila je u Nišu šefica političkog sektora delegacije Evropske unije u Srbiji. Sledi prilog televizije Zona Plus. Srbija je na svom putu ka Evropskoj uniji ostvarila najveći napredak u pogledu ekonomskog razvoja, ocenila je šefica političkog sektora delegacije Evropske unije u Srbiji. Ona je u Nišu na predstavljanju godišnjeg izveštaja Evropske komisije o Srbiji istakla da je neophodno dodatno raditi na unapređenju vladavine prava, efikasnosti i nezavisnosti pravosuđa, slobode medija, borbe protiv korupcije. Celo društvo u Srbiji će svakako imati koristi od unapređenja u oblasti vladavine prava. Evo vidimo već koliko se razvija privatni sektor, koliko kompanije stižu u Srbiju kako bi razvile svoj biznis. One kada dolaze u Srbiju, one žele da budu sigurne da će imati pravnu sigurnost za svoje investicije kako bi mogle ovde da posluju i da rade. Pitanje učešća građana je vrlo važno pitanje, ne samo u pogledu pristupanja Uniji, već i u procesu kreiranja politika, dodala je Heirinen. Konsultacije sa građanima su zaista važne pri izradi strategija, zakona, podzakonskih akata, pa čak i ustavnih promena koje se recimo, evo sada upravo u Srbiji imamo konsultativni proces po pitanju ustavnih promena, što više jedan od tih javnih diskusija, javnih debata o toj temi je bila održana i ovde u Nišu. Dakle, vlada je ta koja mora da obezbedi taj par participativni proces. Ključna stvar u izveštaju je da prati stepen ispunjenosti određenih unapred definisanih kriterijuma, istakla je Heirinen. Kriterijumi su preduslovi definisani ne zarad Unije, već zarad Srbije, kako bi se osiguralo to da Srbija, kada postane članica, može da bude u stanju da funkcioniše unutar Unije, dodala je Heirinen.
Ciljem poboljšanja stepena bezbednosti tokom proslave matura, maturske večeri, tokom maja i juna sprovodi se akcija matura u celoj Srbiji. I u srednjim školama u Pirotu pripadnici policije održat će predavanja učenicima završnih razreda o prevenciji nasilja, zloupotrebi alkohola, opojnih droga i bezbednosti u saobraćaju. Prva predavanja održana su danas u gimnaziji Piroti i srednjoj stručnoj školi. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije u saradnji sa Ministarstvom prosvete realizuje projekat Matura 2018. Projekat predviđen iz predavanja za učenike završnih razreda srednjih škola na nekoliko tema. Cilj ovog projekta je unapređenje bezbednosti učenika završnih razreda, to jest maturanata. U toku dana biće održana predavanja u srednjoj stručnoj školi i u gimnaziji u Pirotu. Predavanja su na temu bezbednosti dece, pre svega bezbednost što se tiče nasilja među vršnjacima, očuvanje stabilnog javnog reda i mira i bezbednost maturanata u saobraćaju. Projekat se realizuje dugi niz godina i daje sjajne rezultate. Podaci policijske uprave kažu da nismo imali ni jedan incident što se tiče bezbednosti za vreme održavanja maturskih proslava, nije bilo narušavanja javnog reda i mira, a također nije ni bilo saobraćajnih nezgoda u kojima su učestvovali maturanti. Pored predavanja u srednjoj stručnoj školi i gimnaziji, danas su na saobraćajnom poligonu pripadnici saobraćajne policije održali i predavanje o bezbednosti u saobraćaju, kome su prisustvovali i predstavnici Republičke agencije za bezbednost saobraćaja. Grad Pirot u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja sprovodi niz aktivnosti na unapređenju bezbednosti svih učesnika u saobraćaju s posebnim osvrtom na bezbednost dece i mladih. U tehničkoj školi danas je održana tribina u okviru kampanje Na maturu bez automobila. A učenici prvog razreda osnovne škole i dece iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj imali su priliku da pogledaju edukativnu predstavu Pažljivkova pravila u saobraćaju. Maskota Pažljivko je deci na zanimljiv način prezentovao šta treba da znaju i kako treba da se ponašaju u saobraćaju. Vidjet ćete na kraju emisije šta smo zabeležili na izvođenju ove predstave. Katja Dimov, učenica trećeg razreda gimnazije Pirot, osvojila je drugo mesto na republičkom takmičenju iz biologije. Katja i njena profesorka Aleksandra Zdraković bile su gošće jutarnjeg programa. Sa njima je razgovarao Zoran Panić. Evo, javljamo se iz gimnazije, imamo zaista lep povod za ovo javljanje iz gimnazije. Mi smo juče u našem programu objavili vest na ime učenica trećeg razreda gimnazije Katja Dimov je osvojila drugo mesto na državnom prvenstvu iz biologije koje je održano u Nišu. Sa nama je Katja Dimov, ali kasnije ćemo čuti i njenu profesorku. Katja, dobro jutro. Dobro jutro. Čestitke u ime televizije Pirot za ovaj veliki uspeh. Hvala vam puno. Mi smo to u vestima rekli, konkurencija je bila velika, 270 učenika iz cele Srbije, drugo mesto, zaista veliko priznanje. Tako je, to jeste istina. Konkurencija jeste bila velika i na okružnom takmičenju je zaista strog bio kriterijum, tako da se nije mnogo učenika plasiralo na republičko takmičenje, pošto je zaista ove godine bilo oštra konkurencija i visok kriterijum. Da li su bili teški zadaci? Zadaci jesu bili veoma zahtevni, prosto ja sam dobro uradila, ali je dosta pripreme bilo potrebno za to i smatram dosta znanja, tako da nije bilo lako naći se tamo i raditi te zadatke. Konkurencija, rekli smo, bila je velika iz cele Srbije, zaista lepo priznanje. Tačno, jeste tako. U trećoj godini se 55 učenika takmičilo. Da. Koliko ste dugo spremali sa svojom mentorkom, profesorkom Aleksandrom? Mi smo se spremali od početka školske godine, negde od oktobra, novembra meseca, intenzivno, imali smo redovno časove dodatne nastave, profesorka nas je usmeravala kako u vezi gradiva, tako nas i motivisala i podsticala na rad, tako da ovo jeste i naša nagrada, ali i moja i njena također, ali i svih ostalih učenika koji smo se plasirali na republičko takmičenje. Za tebe priznanje za profesorku, za gimnaziju i za Pirot, kaži mi da li je biologija tvoj izbor, doduše još je rano, ti si učenica trećeg razreda, još imaš da završiš gimnaziju, ali da li je biologija možda tvoj izbor? Ja još uvek nisam apsolutno sigurna, ali jedna od mojih izbora u budućnosti bi svakako bila molekularna biologija konkretno.
Koji su dalji planovi, da li ima neka nova takmičenja? Ja sam zaista zadovoljna ovim uspjehom, tako da sada malo odmaram i nemam neke velike planove. Završetak trećeg razreda, sada idu završni testovi i tako da nemam novih planova što se tiče takmičenja. Katja, želimo ti još jedan put puno uspeha i još puno nagrada, ne samo iz biologije nego i iz drugih predmeta. Gotovo ne prođe dan da mi ne javimo neku vest iz neke pirotske škole. Sad ćemo čuti i profesorku Aleksandru Zdravković, ona je profesorka biologije, gimnazije i mentor Katje Diman, profesorka. Čestitke i vama, ipak to ima da kažemo i vašeg doprinosa, je li tako? Hvala najlepše. Ja se nadam da je tako. Ja se zaista trudim i ulažem puno u rad sa mojim đacima. Svake godine prosto imamo neki izuzetno dobar uspeh na državnom nivou i prosto ne želim da taj trend pokvarim. Kako izgleda rad sa darovitom decom? Zahtevan, naporan, jako puno slobodnog vremena traži, ali jedno veliko zadovoljstvo, jedno uživanje prosto. Kako profesor prepozna darovite? To je teško, zato što to je proces koji traje više godina. Ja stalno ponavljam da imam neverovatnu sreću, jer đaci koji dolaze u gimnaziju su zaista izuzetni đaci i prosto je sa strane gledano lako raditi sa njima. Ali krenem ja sa njima sistematično od prvog razreda, prosto ih inficiram ljubavlju prema biologiji i onda to tako nekako čini mi se meni bar, lako ide postepeno. Kako se Katja izdvojila u toj grupi? Pa pravo da vam kažem, i nije se izdvojila. To je jedna, što se trećaka tiče, jedna grupa takmičara koja je konstantna na državnom nivou još od prvog razreda srednje škole, odnosno od kad su došli kod nas. Svake godine po neko iz te grupe je najbolji ili među najboljima. Ove godine je prosto došao red na Katiju. Šta, koji su dalje planovi, neka nova takmičenja? Kalendar takmičenja nam je pri kraju, ostaje nam još jedno takmičenje, to je državno takmičenje Smotre talenata u okviru regionalnog centra, koje se ove godine održava u Čačku 2. juna. Naša škola ima 6 đaka u ekipi, 2 đaka se takmiče iz biologije, 2 iz engleskog, 1 iz fizike i 1 iz istorije. I ozbiljno se naravno spremamo i za to poslednje takmičenje ove školske godine i naravno nadamo se uspehu. I osnovci su bili uspešni na takmičenjima. Una Antić, učenica 8. razreda osnovne škole 8. septembar, osvojila je 3. nagradu na republičkom takmičenju iz istorije koja je održana u osnovnoj školi Miroslav Antić na Paliću. Njen mentor je nastavnica istorije Ivana Nikolić. Učenik 7. razreda osnovne škole Vuk Karadžić iz Pirota Petar Popović osvojio je 3. mesto na republičkom takmičenju iz informatike Srpska informatička olimpijada. Učenik je zauzeo 21. mesto u Republici u konkurenciji učenika 7. i 8. razreda. Sa njim je radio profesor informatike i računarstva Ivan Vasić. A u okviru programa Evropske unije Erasmus Plus osnovnoj školi Vuk Karadžić je odobreno finansiranje projekta pod nazivom Osnaživanje nastavnika za inovativno i učenje orijentisano na učenika. Reč je o projektima mobilnosti za zaposlene u školama kojim se obezbeđuje njihovo usavršavanje. Nastavnici ove škole imaće priliku da se dodatno stručno usavršavaju i upoznaju sa inovativnim metodama u nastavi kao i da sarađuju sa kolegama iz Finske. Projekat će biti realizovan od avgusta ove godine do septembra iduće godine. A u školi Vuk Karadžić večeras će biti obeležen Dan Ćirilice. Svečanost počinje u 19 sati. Biće organizovana izložba učeničkih radova nastalih tokom likovnih radionica o temi ćiriličnih slova. Predviđena je i radionica kaligrafije kao i prezentacija video radova nastalih na časovima informatike i računarstva. Aktivnosti će trajati do četvrtka kada se obeležava praznik sveslovenskog prosvetiteljstva Sveti Ćirilo i Metod. Studenti Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača osvojili su prvo mesto na stručnoj konferenciji na Višijadi. Prvo mesto osvojili su za video igru, odnosno aplikaciju Žirafica pametnica, koja je namenjena deci sa smetnjama u razvoju. Na susretima studenta visokih škola učestvuju studenti sa više od 150 visokih škola u Srbiji.
Pirotsku školu predstavlja 9 studentkinja. Višijada se održava u Sunčevom Bregu u Bugarskoj do 24. maja. Mališani će se obratovati informaciji da je u vrtiću Crvenkapa predškolske ustanove Čikajova Zmaj postavljeno novo igralište za decu, to je donacija kompanije Henkel. Prelazimo na teme iz kulture. Dom kulture Pirot organizuje koncert pijanistkinje Dalide Gramuše. Koncert će biti održan u ponedeljak u sali Doma kulture od 19:30. Dečiji likovni salon biće otvoren u petak u galeriji Čedomir Krstić. Izložba obuhvata likovne radove dece iz predškolske ustanove Čikajova Zmaj, radove dece iz 4 osnovne škole kao i radove učenika škole Mladost. Biće dodeljene prigodne nagrade autorima najuspešnijih radova. Otvaranje izložbe je u 19:00, a izložba traje do 13. juna. Ako volite XU hitove, verovatno će vam se dopasti najava da će u Nišu od 29. do 31. maja na letnjoj pozornici biti održan Evergreen festival. Organizatori kažu da je predviđen bogat muzički program. Trećeg dana festivala nastupit će niški rock sastav Kerber, koji će svoje kompozicije izvesti u simfonijskim aranžmanima. Još jedan prilog televizije Zona Plus. Najveće zvezde XU muzike 60-ih, 70-ih i 80-ih godina prošlog veka, Lado Leskovar, Nada Pavlović, Neda Ukraden, Leo Martin, Beti Đorđević, nastupit će pred niškom publikom na prvom Evergreen festivalu. Publika će imati prilike da čuje pesme kao što su Princeza, Počnimo ljubav iz početka, Zora je i da uživa u svojevrsnom putovanju kroz istoriju XU zabavne muzike. Kompozicije je izabrao i u novim aranžmanima pripremio dirigent Vojkan Borisavljević. Izbor onoga što svi zapravo, svi znaju i očekujemo da će publika isto pevati zajedno sa nama. A drugi dan festivalski, odnosno završni dan, je posvećen grupi Kerber, njihovim sjajnim kompozicijama, koji će ovog puta biti izvedene u simfonijskim aranžmanima. I mislimo da će to isto biti jedno osveženje. Nastupit će pored ansambla Impresija i hor Branko, sjajan hor, koji je veliki uspeh imao na nedavnom koncertu grupe Kerber u Beogradskom Sava centru. Ustanovljena je i festivalska nagrada, koja će se dodeljivati svake godine. Prve godine održavanja manifestacije nagradu će dobiti niški rock sastav Kerber. Uvrstiše nas i u Evergreen muziku, tako da to je znak da smo već počeli da maturimo, da tako kažem, ili da su to stvarno vrednosti. Ja se nadam da je ovo drugo, te pesme su zaživjele i prošle vreme i dokazale se kao takve, tako da Kerber je punog srca došao na ovaj festival da u svom gradu damo podršku. Znači, ovo je naše novo dete, ja se nadam da će festival zaživjeti, ima potpunog smisla sa naše strane, stvarno tu ima starih nekih pevača, starih pesama koje nikako ne smije biti zaboravljene. Gost festivala biće direktor PGP RTS-a Vladimir Grajić, a planirana je i izložba fotografija Dušana Mitića Cara i izložba umetničkih lutki Milice Štrbo. Prvog dana festivala je zapravo tribina koju će voditi Vladimir Grajić, direktor PGP-a, na temu stvaranje mladih autora. Također će biti otvorena izložba fotografija našeg poznatog i priznatog fotografa Dušana Mitića Cara i izložbi umetničkih lutaka Milice Štrbo. A uveče od 20 časova biće promocija knjige Moja odiseja Vojkana Borisavljevića, koji je ove godine dobio nagradu od Udruženja kompozitora Srbije. Festival se održava od 29. do 31. maja. Tribina i izložbe će se održavati u paviljonu u Niškoj tvrđavi, dok će muzički deo festivala biti na letnjoj pozornici. Ulaz na sve događaje je besplatan. Sada slikom idemo do Bele Palanke. Centralni događaj svakog leta u Beloj Palanci je manifestacija Dani Banice. Iako se ova manifestacija održava tek avgusta, sve je spremno. U sljedećem prilogu čućete i kako će biti obeležen Dan opštine Bela Palanka 5. jul. Gastroturistička manifestacija Dani projekt koju subotu održan u Crvenoj reci bila je sjajna uvertira za događaje koje nas očekuju ovog leta u Beloj Palanci. Predstojeći dan opštine Bela Palanka 5. jul
i 13. dane Banice. Mi ćemo u toj nedelji negde od 1. i 2. jula održati nekoliko manifestacija, dogovorit ćemo se šta će to tačno biti. Imamo novo izdanje zbornika o Beloj Palanci, verovatno će promocija biti negde na početku te nedelje. Biće tu još nekih dodatnih manifestacija, horskih svečanosti, priredba, pozorišnih predstava. 5. jula je veliki dan za opštinu Bela Palanka, slavimo Nikitu Remezijanskog, jednog velikog episkopa koji ostavio dubok trag na teritoriji ne samo Bele Palanke, nego i da kažemo i jugoistočne Evropi. Želimo da taj dan malo podignu na veći nivo. Najznačajniji događaj svakog leta u Beloj Palanci su Dani Banice. Sve je spremno za 13. izdanje. Dogovoren je kompletan program, očekujemo prijave takmičara, očekujemo prijave inostranih kuhinja, mislim da će ove godine biti preko 10 i to je ono, mislim da će ove godine manifestacija biti na malo boljem nivou, a naravno i to je cilj, da svake godine manifestacija bude bolje i bolja. Dani Banice se pripremaju još od početka godine, Dani Banice već imaju svoj program, već imaju izvođače. Ja ću da podsjetim da ćemo ove godine u subotu, drugog dana manifestacije, imati dva koncerta, odnosno koncert Nede Ukraden u 18 sati, a zatim i koncert Ane Bekute u 21 sat i naš prijatelj manifestacije u nedelju, Dejan Petrović i Big Band. Ja se nadam da ćemo oboriti sve rekorde, bez obzira što je 13. manifestacija Dani Banice. Dani Banice 2018. u Beloj Palanci održat će se od 10. do 13. avgusta. U narednim minutima govorimo o jednom od retkih zanata, o bućarstvu. Malo je zanatlija, nekim zanatima i preti nestanak zato što majstori nemaju naslednike u poslu. Naša ekipa posetila je Branislava Tošića, jednog od nekoliko bućara u Pirotu. Pirot je nekada bio trgovačko-zanatski centar. Danas je u gradu svega nekoliko obućarskih radnji. Branislav Tošić u svojoj radionici uglavnom popravlja staru obuću. Kaže da posla ne manjka. Pored toga što je odličan zanatlija, Tošić je i sjajan umetnik. Šteta je što pojedini zanati izumiru, ne samo ovaj, nego i neki drugi, jer ipak zanat je i umetnost i teško se postaje dobar majstor, treba niz godina, puno vremena. Mali broj ljudi je zainteresovan, pogotovo mladih, za ovaj posao. Tu treba puno napora, puno strpljenja i puno odricanja. A to moje strpljenje sam postigao slikarstvom, mozaicima, tako da ima nešto što je korisno u zanatstvu što može da se iskoristi od umetnosti. Zidove Tošićeve radionice krase njegova majstorska priznanja. On se bavio bućarstvom još od 1983. godine. Karijeru je počeo u industriji obuće Ljubomir Kartaljević, gde je radio kao dizajner i modelar obuće. Pravio je obuću i specijalno za pozorišne predstave i za plesače plesnih klubova. Poznavao sam industrijsku proizvodnju obuće, onda i sve iz knjiga što sam moglo naučiti i pročitati, ali to nije bilo dovoljno. Morao sam sebe da usavršim, da budem kompletan majstor kod privatnih obućara. Recimo, jedan od vrlo stručnih ljudi koji je napustio Kartaljević u to vreme mene je zvao da u slobodno vreme idem eto da njemu pomognem malo oko ovog posla, i ja sam onda za vrlo kratko vreme ušao u sve tajne ovog zanata. Majstor Bane ima poruku za mlade. Dolaze dosta mladi ljudi kod mene, vidim da su jako frustrirani, razočarani, da su u jednoj bezizlaznoj situaciji. Ja njima predlažem da veruju u sebe, a najbolje da se opredele za neki zanat, jer ovo vreme je vreme zanata, prošlo je vreme fakulteta, ipak je zanat onaj koji uvek vredi. Branislav Tošić pravi i novu obuću. Kaže da planira da po narudžbini mušterije pravi i visoko kvalitetnu obuću. Fudbalski savez Pirotskog okruga uz pomoć Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije obezbedio je pomoć za sve fudbalske klubove okružne i gradske lige. Dobili su po dve lopte za takmičenje. Fudbalski savez Pirotskog okruga ispunio je svoje obećanje i uz podršku Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije obezbedio pomoć za sve klubove okružne i gradske fudbalske lige, kao i ženski fudbalski klub Jedinstvo. Fudbalski savez Pirotskog okruga i ranije pomagao uz podršku lokalne samouprave. Ono što smo obećali, da sada sve smo ispunili. Podelili smo opremu,
Obezbedili smo delegatima jahne pre jedno mesec i po dana. Evo sad svim klubovima gradske i okružne lige delimo po dve lopte. Mora da priznate da to nije malo, jer s obzirom s kojoj situaciji se nalaze klubovi, vidite kako bi je to bilo potrebno. I ja se koristim priliku da se zahvalim Fudbal savezu Jugoistočne Srbije koja nam izašla u susret i obezbedila ove lopte. Znači, savez nije kupio ovo, dobili smo od saveza. Finansijska situacija u dva saveza je konsolidovana. Masovnost je na zavidnom nivou. Šteta je što su na rezultatskom polju ostvarena dva neuspeha, pošto Radnički najverovatnije ispada iz prve lige, dok je Lužnica već ispala iz zone jug. Fudbal je to, sport je to. Samim timima ćemo sledeće godine vrlo jaku okružnu ligu. Verovatno mogu da nam pozavide ovaj region istočne Srbije kakvu ćemo ligu mi imati. Znači, igraće se kvalitetan fudbal. Da nama i na sudijskoj organizaciji da napravimo što više sudija, kvalitetnih sudija koji ne samo sude ovde, nego da sude i veće rangove takmičenja. Mnogo je učinjeno i na polju regularnosti takmičenja, što se vidi u okružnoj i gradskoj fudbalskoj ligi. Sve je protičeno kako treba, imamo još 4 kola do kraja, očekujem da to bude sportski, fair i korektno. Malo pre sam rekao u razgovoru da mi kad smo došli ovde za rukovodstvo Saveza, rekli smo želimo da promenimo nešto što je bilo, ali želimo da promenimo na bolje. Ne želimo da se mešamo nekim prljavim stvarima koji nemaju veze sa sportom. Cilj nam je da što više mladih ljudi, mlade dece dolaze na sportske terene, da igraju fudbal, da se bave sportom, da isklonimo sa ulica, da ih dovedemo, da budu pravi ljudi. Za naredni period planirana je i reorganizacija zonskih takmičenja. Pirot bi tako imao priliku da više klubova igra u toj novoj zoni, ali o tome više detalja kada nadležni u Fudbalskom savezu Srbije donesu konačnu odluku. Disciplinska komisija Fudbalskog saveza Srbije pokrenula je postupak protiv fudbalskog kluba Radnički iz Pirota zbog, kako stoji u dopisu, pokušaja da napuste teren na utakmici protiv Novog Pazara u Novom Pazaru. Radnički ima rok od 2 dana da se izjasni o izveštaju delegata sa te utakmice. Ljubitelji rukometa u Pirotu u subotu će moći da uživaju u duplom programu u Hali Kej. Od 18 sati rukometašice Pirota u poslednjem kolu Super B lige dočekuju ekipu Kučeva. Ako pobede, naše rukometašice osvojit će visoko 5. mesto u prvenstvu. 2 sata kasnije rukometaši Pirota u borbi za opstanak u prvoj ligi Istok dočekuju ekipu Rtanj iz Boljevca. Umesto standardne odjave, emisiju ćemo danas završiti jednom lepom čestitkom koju upućujemo našoj koleginici Ani Filipović-Gogić. U ime kolektiva televizije Pirot, Ani i njenom suprugu, čestitam novi život. Uživajte u roditeljstvu, neka vam od danas svaki dan bude još lepši i ispunjeniji. A vi ćete, poštovani gledalci, morati da sačekate još otprilike godinu dana dok se Ana ne vrati na ovo mesto. I naravno, na kraju emisije vreme posvećujemo deci. Pogledajte šta je okom kamere zabeležio Dejan Denković, kako su deca učila zajedno sa pažljivkom o pravilima u saobraćaju. Hvala vam na pažnji i doviđenja. Ili da igram kolce dok prelazim ulicu. No, pređemo ulicu, tako gledajte. Kako ste to znali? A kažite mi sada, kuda se kreću pešaci? Okej, desno počni! Yeah.